Ljiljana Bralović, koja ujedno piše i pesme, pre 10 godina kada je prestala da radi u tadašnjoj modnoj konfekciji Rudnik, u potpunosti se posvetila poslovima na selu. Proizvodnju sira i kajmaka na tradicionalan način preuzela je od svekrve. U ovom poslu je jako bitno strpljenje, jer ovde ništa ne može brzo da se uradi. Da bi se dobio dobar kajmak, mora da se prvo skuva mleko, pa da stoji na nečem malo toplijem neko vreme, pa da se prebaci na ovu ploču, pa onda tu stoji više sati, pa ide onda u hladnjaču, pa tek sutradan se saliva i od njega se pravi sir. A drugo je jako bitno da imate dobro i zdravo mleko, da je masno, da bi mogao ovako dobar kajmak da se uhvati. Prosto ako nema dovoljno masnih jedinica u tom mleku, to bude samo neka opna, ne može da bude ovako dobar kajmak. Kajmak je tradicionalan proizvod i najviše se proizvodi na potezu od Zlatibora do Kraljeva. Bralović priča kako je ovaj posao učila od malena, od svojih starijih. Pa sa zdravim kravama koje jedu zdravu hranu, prirodnu, dosta deteline, silažne hrane, kad se vodi briga o njima, zapravo za svaki posao na svetu je najbitnija ljubav. Mora čovjek da voli ono što radi i onda je... Rezultati su sigurni. U ovom domaćinstvu se dnevno preradi oko 120 litara mleka, od kog se dobije i do 14 kilograma kajmaka. Najviše u Novom Sadu, i po restoranima i na pijacu, a i u Beogradu. Ranije smo svi, ovaj kraj je bio poznat, svi su terali za Sarajevo dok se nije raspala Jugoslavija. Celo Sarajevo je znalo za Pranjanski kraj, jer manje više svaka četvrta, peta kuća imala je nekoga ko ranije prvo kod Jelenka na voz sedne i pravac za Sarajevo i tamo su ljudi prodavali na pijacama i po kućama. Sad ta mogućnost ne postoji, tako da su ostali Novi Sad, Beograd. Bralović iz Pranjana pre više od deceniju odlučili su da samostalno započnu proizvodnju mlečnih proizvoda i u tome su, moglo bi se reći, uspeli, jer su njihovi proizvodi nadaleko poznati.